Slučaj iz Subotice, gde su vlasnički psi napali četvoro dece u dvorištu vrtića u naselju Ker, uznemirio nas je sve i otvorio temu o propustu koji je napravljen. Kako je moguće da su isti psi ponovo napali, iako su prijavljeni nekoliko dana ranije od strane roditelja trojice dečaka? Čist primer kako službe zakažu, a pojedinci se povuku ili provuku nekažnjeno sve dok se ne desi nešto zbiljnije. Pa se o tome onda pokrene priča u javnosti. Slučaj je preuzelo Ministarstvo unutrašnjih poslova i podneta je krivična prijava protiv vlasnika, ali trauma sedmoro dece je mogla da bude izbegnuta, složit ćete se. Kao i povreda leđa, ujed za ušnu školjku, za obraz, desnu ruku i zadnjicu. Da li je ovakve probleme jednostavno rešiti ukoliko postoji volja, smatra Igor Janković, predsjednik Udruženja za prava i zaštitu životinja Belka iz Majdanpeka. I evo, Igore, niste iz Subotice, ali se zapravo u svakoj ovoj situaciji prosto... ono, kako se rešavaju ovakvi problemi? Da li se čujemo? Aha, malo se gubi veza, dobro. Sad bi trebalo da je okej. Evo, pitamo vas, naravno, čitava javnost... E, sad se i vidimo. Čitava javnost je upućena u slučaj iz Subotice. Niste iz tog grada, ali kako se ovakvi uopšte problemi dešavaju i kako imamo situaciju da su ponovo puštena tri psa i kako nekako prilično dinamično možemo videti ove naslove u medijima? Dobar dan, prvo pozdrav sve u studiju. Glavni problem je samouprava ne vodi računa o vlasničkim psima i nesavesnim vlasnicima. Pre svega nemaju evidenciju, niti se kažnjavaju nesavesni vlasnici zbog čuvanja pasa suprotno gradskim ili opštim odlukama na način da ne napuštaju dvorišta, jer se kažnjavaju se samo ljudi koji imaju uglavnom više pasa od opštinske odluke, tako da s toga, baš zbog toga što nema adekvatne kazni, imamo i ovakve probleme i nažalost ovakve slučajeve gde se povređuju dece. Igore, prethodni napad, govorimo o ista tri psa, ovih belgijskih ovčara, je bio 30. marta i ovaj napad je prijavio otac jednog od povređenih dečaka. Prvo je otišao u javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo, tamo su mu rekli da ode u komunalnu miliciju. Njima je podneo prijavu protiv NN lica ili zapravo psa lutalice, a onda se saznalo o kojim se psima radi, pa je izmenio prijavu protiv vlasničkog psa. Međutim, komunalna policija mu je rekla da pozove vlasnika zbog toga što je za to potreban dokaz. Baš konfuzno zvuči sve ovo što se dogodilo. Pa jasno. Pre svega, kod ovakvih slučajeva trebalo bi da lokalna zoohigijenska služba uhvati pse i da ustanovi da li su čipovani i da li su vlasnički. Međutim, ja sam i sam gledao tu izjavu nadležnih iz Subotice gde kažu da oni nisu nadležni niti smeju da upadaju u stanovi i na osnovu rekla kazala da napadaju vlasnike. Što je, na primjer, apsurdno, jer vi da bi prijavili da vas je ujeo ulični pas, dovoljno je samo da to kažete u hitnoj službi, a isto tako i za štetu na koje je pričinjena na stoci, isto je dovoljno samo da kažete da su to učinili psi i bez problema da naplatite odštetu. Tako da ja ne vidim problem da nadležne institucije kažnjavaju nesavesne vlasnike samo na osnovu svedoka, pogotovo kad se radi o ovako malim mestima gde se zna čiji su psi, a i što je najgore, videli ste verovatno i u prethodnim slučajevima gde je nažalost bio i one sa smrtnim ishodom, da to nije bio prvi put da psi napadaju. Tako da se uglavnom radi o psima kojima to nije prvi put da tako postupaju. Znači, i apsolutna je tu odgovornost nadležnih institucija koje ne kažnjavaju nesavesni vlasnik. A pritom smo imali takođe još jedan dokaz tog nesavesnog vlasništva s obzirom da ovi psi su prilično veliki, prilično jake i loše iskustva su već bila sa njima. Oni su bili u potpunosti neadekvatno obezbeđeni. Jasno, jasno, kažem vam. To je sve, jer opet ponavljam, držanje pasa je regulisano gradskim i opštinskim odlukama, gde oni ne smiju da napuštaju dvorišta ili koja god mesta gde se čuvaju, ali međutim, opet ponavljam, iz ličnog iskustva ja mislim da
da postoji svega par kazni za nesavesno vlasništvo i za to što su se psi našli na ulicama. Izrečenih, nekoliko kazni izrečenih, to hoćeš da kažeš. Mali broj u odnosu na sve ono što se dešava, jasno. Jasno. Igore, ostani sa nama, pričat ćemo o još jednom slučaju koji nam je skrenuo pažnju, kada je reč o zapravo neodgovornom vlasništvu. Pa možemo to staviti u tu kategoriju. Na društvenim mrežama vlasnica psa se pohvalila kako je ljubimac lep i objavila slike psa koji je sa ušivenim ranama posle kupiranja ušiju zapravo... Kako je moguće da se to radi i jako je zabranjeno? Na ovu temu razgovaram danas sa doktorkom Minom Sekulić, specijalistom veterine, i Goranom Šarencem, predsednikom kinološkog društva Novi Beograd, starim poznanikom. Dobar dan za svo troje. Hvala vam što ste tu. Naravno, uključite se vi ukoliko imate komentar, a nekako mislim kada su psi u pitanju prvenstveno uvek postoje komentari, bili oni pozitivni ili negativni. E sad, ono što hoću da vas pitam, kako može da bude nekom lepo uopšte da pusti ovakvu fotografiju, ovo estetski zahvat na koji zapravo je životinja primorana? Tako je. Malo i morbidno čak. Kod životinje je to drugačije, ili kod ljudi čovek može ili ne mora kako želi da se podvrgne estetskoj hiruškom zahvatu, dok životinja nema to pravo da bira i da kaže na kraju krajeva ne. To i jeste problem. Uopšte, kupiranje ušiju, skraćivanje repova, postoje to i druge, i prekidanje glasnih žica radi... Da ne bi lajao pas, zapravo da se ne bi čuo. Da, čupanje noktiju, vađenje zuba, da, ljubimcima. To je sve, naravno, zabranjeno. Srbija, kao i većina evropskih zemalja, je potpisala upravo ugovor taj o Evropskoj konvenciji o zaštiti prvoglednih životinja i uopšte kućnih ljubimaca, kao i ugovor o dobrobiti životinja. Doktorka, ali evo, vi kažete zabranjeno i u praksi se negde zna da je zabranjeno, ali stiče se utisak s druge strane da se to i dalje dešava. Nažalost, to se i dalje radi. Znači, postoje neke ordinacije koje to rade. Postoje ordinacije koje to rade, odnosno veterinari koji prosto, u stvari, u tim situacijama kažnjava se samo veterinar. Tako da je na vlasnicima, u stvari, oni traže veterinare koji su raspoloženi to da rade. To se radi na crno, naravno, često čak, znači ne u ordinacijama, već u nekim nehigijenskim uslovima, što opet na tu, da kažem, komplikovanu hiruški zahvat i rizik koji nosi, donosi još veći rizik. Mi imamo iskraćivanje repa, malo često i to spomenuli. A što? Da bude razlog tome. Mislim, mene sad malo zanima i taj psihološki trenutak odgovornog vlasnika ili vlasnika koji voli svog psa, svog ljubimca, mada kažu da mogu biti problematične i te ljubavi prema svom kućnom ljubimcu, ali to vađenje zuba, mislim, šta budu razloze? Je li to učešće na nekim takmičenjima, pa postoje neke prepozicije ili prosto želim da meni bude lep? Pa radi se na tome da bude zabranjeno, naravno, izlaganje takvih, gospodin će to malo i bolje reći. Da. U principu, uopšte konkretno kupiranje uši i skraćivanje repova, to je procedura koja je davnih dana, još u rimsko doba, bila najnormalnija stvar. Rutinska jedna procedura. Sad su postojali razni razlozi zašto se to radilo kod lovnih pasa, čuvara, zatim pasa koji su služili za borbu. Često su se tada uši skraćivale upravo u borbi toj sa ulovu na divlje životinje, da ne dođe do povreda, da se ne prenese besnilo i tako raznih stvari. Naprimer, kraći rep, smatrali su da kraći rep naravno opet omogućava mnogo bolje trčanje i brže trčanje. Čak u 18. veku u Engleskoj je bio porez koji se plaćao samo za... porez koji se plaćao za repove radnih pasa. Tako da je to, na primjer, bio razlog čisto ekonomske prirode. Što se tiče samih povreda, tada u to vreme, to je sada potpuno bespotrebno i ludost, pogotovo, naravno, što je nauka napredovala kao samim tim i veterina i što postoje vakcine, antibiotici, tako da to više nije stvar da se kupiraju uši i da se seku repovi iz prosto realnog medicinskog razloga, već je to čisto estetski razlog.
Ludo vreme. Šta ćemo da zaključimo nas troje ovde sad, ova ekipica? Stvarno, šta se dešava kada govorimo ispred Kinološkog saveza, kada govorimo o takmičenjima? Hajde da... Vidim da nešto na telefonu. Spremio domaći, dobro. I da pročitam, ali kratko. Naravno, sve je okej, imamo vremena. Poznato ovako ga stavim. Kaže ovako, Upravni odbor Međunarodne kinološke federacije od 1.1.2025. godine, to smo mi svi iz kinoloških društva dobili smo obaveštenje od našeg Kinološkog saveza Republike Srbije, dakle, 1.1.2025. godine, svi psi sa kupiranim ušima i repom, a koji pripadaju rasi pasa za koje se kupiranje ne spominje u FCI standardu, više neće biti dozvoljeno izlaganje na bilo kojoj manifestaciji pod pokroviteljstvom FCI. To tek treba da se dogodi, shvatam. Zvanično, prvi, dve, ali bukvalo nigde neće. Naročito, to se odnosi, dakle, evo i da znaju i vlasnici Dobermani, nemački bokser, Rottweiler, veliki, srednji i mali šnaucer, to je patuljasti, pinč, napoljski mastif, nemačka doga, Cane Corso. Dakle, nema više toga od 1.1.2025. osim samo kod rasa gde u standardu piše da je dozvoljeno kupiranje ušiju. Koje su to rasa? To je američki staffordski terijer, ako se dobro sećam. Doduši, kod Dobermana piše da je moguće i kupiranje i opuštene uši, ali neće biti dozvoljeno od 1.1.2025. godine. I šta sad u ovom međuprostoru dok mi imamo svoje percepcije, lepote? Da, apelujemo na vlasnike. Opet kažemo, postoje ljudi kojima je to lepo, postoje ljudi kojima to nije lepo. Dobro, ja kažem percepcije lepo, tačno. I kojima misle da je to bolno. To zaista jeste bolno. Ali s obzirom... Kao dobro misle, da. Naravno. I ja to ne bih nikada radio svom psu. Doduše, belgijski ovčari to i ne mogu... Njima nije to ni potrebno. Ali to je da kažem... Njima je potrebno samo da je pametan. Jeste. Kao što jeste. Jeste, da. I ljubav i ostale stvari. Tako je, prvenstveno. Ali, kako bih rekao, sve dok je dozvoljeno izlaganje, toga će biti. Onog trenutka kad ne bude dozvoljeno izlaganje, prestaće potreba da se radi kupiranje ušiju na crno, sa posebnim nekim stvarima. Ali kako vi reagujete sad, evo, ako je već uvreženo ovo mišljenje, ja znam da veterinari vrlo često odlaze na svetske skupove, da se donose nove odluke, nova iskustva i tako dalje. Sada kada se zvanično održi skup, odnosno takmičenje, kako reagujete kada vam dođu psi za koje prosto ne postoji razlog da imaju kupirane uši? Ako je organizator, to je Kinološki savez matične države, dozvolio, vi i kao gledalac nemate neko pravo da sugerišete ili da se protivite toj odluci. Do 2025. Ovo što ste malo čas rekli. Da, pa ni sad isto ne možete. Ali imajte u vidu i da pojedini odgajivači sami rade, koji nisu veterinari, sami rade kupiranje ušiju pomoću određenih modela koje se kupuju na crno u nekim istočnim zemljama itd. To je još veći... Mislim, ne zna se šta je veći problem. Ili pojedini neki veterinari da to rade na crno, ili da neko ko je, ne znam, mašin bravar da radi kupiranje ušiju. Doktorka, da pitam ja vas nešto. Ja sam vlasnik dva kućna ljubimca i prioritet je ljubav. Naravno, mešanci su, ali stvarno vi se sa nama susrećete svakodnevno. I ja mislim da su to onda... Onako da morate da budete dobar psiholog, osim što naravno ste veterinar. I stvarno su različiti porivi, razlozi, načini ponašanja. Evo ovo kad čujemo metalostrugar, pa sečenje ušiju. Šta se događa? Mislim, lepo je to što, evo, pričamo o prestonici, što imamo sve veći broj pasa. Imamo i fono, evo, samo da postavim pitanje. Ali s druge strane, šta je tu realan odnos prema svom kućnom ljubimcu? Gde je tu, postoji tu stvar mere? To u stvari prvo najbitnije je taj psihološki moment, što to predstavlja veliki bol i patnju za psa i prosto nije, treba se pitam da li je to zaista vredno toga, uopšte kako će pas da izgleda, da li njima izgleda opasnije, ako je rasa neka tako koja treba da izgleda opasnije. Prvo, psihološki aspekt se gleda. Na kraju i za samo zdravlje. To su jako veliki rizici. Pas mora da ide u anesteziju. Krvarenja, dolazi do krvarenja
dišanja, do pojave infekcije. Znači, nakon podizanja ušiju ta hrskavica trpi veliki pritisak. Ožiljno tkivo dovodi do deformiteta ušiju. Kada je rep u pitanju, opet, tu isto može dođi do krvarenja, gangrene, do stvaranja neuroma, tog tumora benignog koji se stvara na repu. Prvo, ugrožavamo život tog psa. Zatim, psihološki aspekt, opet ono što smo pričali pre toga, evo sad ovo vezano za Suboticu, to ostavlja i traume na samog psa. To utiče isto tako kako će se taj pas ponašati, kako će mu biti uopšte narav nakon toga, nakon pretrpljene traume, kako će se ponašati prema ljudima, kako će se ponašati prema drugim psima. I na kraju krajeva komunikacijski aspekt, taj oni prosto komuniciraju repom, ušima i tu ih negde uskraćujemo. Da, zanimljiv mi je ovaj drugi deo, ali dajmo prednost gledalcima. Upravo to, da li jedno takvo iskustvo psa može da potpuno promeni njegovu strukturu ličnosti, kako bi se to reklo, i nekako da se izrodi u malo agresivniju životinju. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan, slušamo vas pažljivo. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kažite, slušamo vas. Ja sam iz Vođana, iz jednog sela zovem u opštini Bač. Dobro. I gledam to, volim pse i imam psa u staroj kući 50 metara dalje od ove što živim, mladog psa, i imam ovde starog 7-8 godina. Dobro. I to gledam vas. Alo. Čujemo vas. Nastavite da pričate. I gledam te vaše stručnjake. Skraćuju uši i šta ti ja znam. Pustite te životinje da žive kako treba da žive. To stručnjaci i kažu. Kako je Bog zapovedao. To stručnjaci i kažu. A povod da pozovemo stručnjake su bili vlasnici svojih pasa koji, evo, nekako ne bi verovatno vas podržali sad u ovome što ste izneli. Upravo tako, dobro ste zaključili. Gledam ja vas, pa sam zato nazvao, sasvim slučajno sam na taj kanal. Ja imam pasa i volim pasa. Alo. Čujemo vas. Volim psa, imam jednog psa u staroj kući. Sve jasno, sve jasno. I on voli da se igra i voli... Ljubav, ključna reč kada su kućni ljubimci u pitanju, ali ono, percipirana na pravi način. Idemo malo još da se čujemo sa našim prijateljima, da vidimo šta se dešava kada govorimo o tom odgovornom, neodgovornom vlasništvu. Evo, verovatno slušajući sve vreme da ti je i ovde negde zanimljiva i ova tema, ovo je možda malo više gradska priča, ne znam, ali koji su to problemi sa kojima se vi još susrećete u toj svakodnevici ako govorimo o psima koji su na ulici i na koji način je zapravo čitava priča grada organizovana? Kažem vam, glavni problem je nerad institucija, što za posledicu ima da se za veliku brojnost populacije napuštenih životinja krive udruženja i pojedinci koji zapravo hoće problem da reše. Inače, problem bi bio generalno rešen za 2 do 3 godine da svako radi svoj posao. Tako da, jedan od glavnih problema je upravo to što se ne zna tačan broj niti napuštenih životinja, niti vlasničkih pasa, nesavesnih vlasnika koji su glavni izvor tih pasa na ulicama. Tako da vam kažem, to je ono što nerad institucija je glavni problem. A evo recite mi sad, ja sam imala iskustvo, nije važno, u Srbiji sam bila, izgubio mi se pas, pa sam eto na taj način upoznala nadležne institucije i udruženja. Mnogi od vaših kolega odustaju, više nemaju snage da se bore, svuda gde zakucaju, prosto su im zatvorena vrata. Kako to izgleda u vašem slučaju, s obzirom da zaista dugi niz godina skrećete pažnju i dajete mogućnost rešavanja ovog problema, ali ne dobija se pozitivna slika. Jel odustajete li i dalje ostajete na tom putu? Na pragu sam, na izmaku snaga. Znate kako, ja u šali volim da kažem da mi je euro za svaki dopis i ukazivanje koji sam poslao, ja bi sada bio milioner. Tako da kažem vam, glavni problem je što nadležne institucije apsolutno nemaju sluha. Jer mi, pored toga što prijavljamo uočene nepravilnosti i nudimo pomoć i nudimo određene strategije, određene planove koji bi dali rezultata, međutim, apsolutno nemamo nikakvu saradnju sa nadležnim institucijama. Šta više, mi smo i od strane njih isto one etiketirani kao neko
ko samo stvara probleme, ko nema preča posla nego da prijavlja i da piskara. A koje su nadležne institucije u tom čitavom nizu? Kome prvo se obraćate? Ko bi zapravo trebao da kontroliše pse koji su na ulicama? Na prvom mestu je poljoprivrede preko uprave za veterinu i svojih veterinarskih inspektora, što za zlostavljanje životinja, dobrobit životinja i uopšte. Ali što se tiče same populacije napuštenih životinja, to je na ulicama, to je na lokalnim samoupravama koje su dužne da izrade plan i program smanjenja populacija, a zanimljivo je da 90% lokalnih samouprava nemaju te programe i planove za smanjenje populacije napuštenih životinja. I što je najgore, svim tim lokalnim samoupravama smo nudili da im besplatno izradimo te programe, međutim, ni oni za to nisu zainteresovani. A inače, za to je propisana kazna od 50.000 dinara ako nemaju te programe, ali za njima je očigledno lakše da plaćaju 50.000 dinara nego da zaista reši problem. I šta sad dalje? Koji je vaš korak? Kome se obratiti? Kako podići priču na viši nivo? Da li uopšte postoji opcija? Pretpostavljam da ste i putem medija i na sve druge načine i putem mreža obaveštavali javnost. Malo čudno, u manjoj sredini reaguje javnost, pa vole nekada zažmure i nije to moj problem, ne mogu time da se bavim. I jedna onako ne baš optimistična atmosfera, kako bih mogla da zaključim po mom iskustvu. Da, pa jedan od rešenja je, nažalost, isto da to dođe do medija i da se, što se kaže, diže prašina. A takođe i da, nažalost, da svi ti procesi sve dođe do zaštitnika građana. Znači da iscrpimo sve pravne norme, da se žalimo na postupanja, na nepostupanja nadležnih institucija, da na kraju dođemo do zaštitnika građana koji će, ali nažalost i on nema izvršnu moć, nego će izdati samo određene preporuke, konstatovati nepravilnosti, pa i to onda na nadležnim institucijama da li će prihvatiti ili ne, ali iz svega ovoga vidimo da oni apsolutno nisu za neku saradnju i nisu raspoloženi da se problem reši. Ništa, morat ćemo da se čujemo češće. Kako da vam kažemo, i da se vidimo i da se čujemo. Vi nam šaljite i kadrove i fotografije i da bismo mogli prosto i taj vizualni deo života u vašem gradu da prenesemo široj javnosti, odnosno čitavoj Srbiji, s obzirom da se ova televizija upravo širom čitave Srbije gleda. Hvala veliko što ste bili deo emisije Mi danas. Kako reagujete na ovu situaciju koja je realna? Malo se pomerite iz Beograda i onda vidite kakav je odnos i prema psima i kako ta oblast uopšte nije uređena. Generalno to uopšte odnos prema psima ne valja nigde, pa ni ovde. Najveći problem jeste u stvari ovo što smo čitali, napadi pasa, lutalica. Sad konkretno za Beograd, uopšte javno komunalno preduzeće Veterina Beograd zaista ulažu napore, masovno sterilišu pse. Međutim, problem je glavni. Glavni problem su vlasnički psi, odnosno psi koji su bili vlasnički, ali nisu čipovani. I naravno, ljudi ih ostave, napuste. Kao zasitilo mi se dete, pa je nego parkić. Tako je. I to jeste problem. Mislim, svi znamo da je čopor opasan sam po sebi. Usled te masovne sterilizacije, prosto to je jedan začaran krug. Ljudi koji napuštaju svoje pse, samim tim ne odgovaraju jer to nisu psi koji su čipovani i to tako ide u krug. I koliko god napora da se ulaže, sve dok mi sami ne shvatimo, prosto moramo od nas da krenemo, da mi budemo odgovorni, pa onda sve drugo da se rešava. Ne može tu ni javno komunalno preduzeće, ni država, niti bilo ko, da li u Beogradu, da li u unutrašnjosti. Ali imate neki dobar primer nekog grada, neke zemlje, upravo to, odgovorni vlasnici, odgovorni ljudi, odgovorni građani? Pa kod nas je sve više, da kažem, sad je kod Obrenovca napravljen azil i radi se na tome da bude, da kažem, postoji projekat i uopšte planuje da se naprave novi azili po najvišim standardima. Tu su naravno i u tim azilima će biti i doktori veterinarske medicine, veterinarski tehničari, tako da radi se na tome. To je naravno sve do ljudi, prvo moramo od sebe da krenemo. Da, imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, oprostite što ste čekali. Izvolite, slušamo vas. Ništa, hvala na svemu. Goran Velika Plana. Kažite. Htio bih najprej da pozdravim vas. Hvala. Ništa. Htio bih da pozdravim vas, takođe i vaše goste.
Pa, htio bih da vam možda neki moj savjet, nisam ja neke godine tu ni za bacanje, ni za ovako, tu sam neki 50-ak i nešto godina. Ja sam odgajivač neke vrste, ne neke vrste, nema što glavno terira, što znate sigurno i vi, vaši gosti, kako taj pas izgleda i koje su njegove namene. Zatim Miro Tvajara, takođe isto, držim. Dobro. Tako da bih imao jedan predlog u vezi ovog kako stati na put ovim neodgovornim vlasnicima. Kažite, slušamo vas. Tako što je nekada se znalo, znači ulazi se u dvorište, dolazi inspektor, gleda da li imate psa, paske, paske, znači tada je bilo samo vakcinacija, čipalo je to nekako kasnije počelo kod nas, da kažu to i vaši gosti i tako to. Znači, to je jedino rješenje. U dvorište pas se vakciniše, čipuje, ali čipovanje da može da se proveri u svakom trenutku, a nešto čipovi ne rade u većini gradova i većini čipova ne rade. Tako da bi taj pas kada se nađe na ulici, kada napravi neko delo, kazni se vlasnik, nađe se vlasnik i kazni se. S tim što se kazni, ako je pas vredan 300 evra, kazna će biti isto 300 evra za tog vlasnika. Nema veze gde će da nađe pare, neka proba pa sad i neka nađe pare. Znači, samo udarati po džepu. Kazne, da, represivna politika, ta, što kažete, po džepu. Pa tako nekako ispade da nas to najviše boli, a da nismo spremni baš na procese menjanja i promene. Ili je to prosto sporo? Čekajte, nekom boli kad mu pas nanese povredu. Čekaj, ne jeftinije da plati 100.000 odštetu nekom koga ujede pas ili da ode da vakciniše i da čipuje psa. 10-15 psa može urade sa tim parama. To ja mislim jeftinije za opštinu i za državu nego da plaća kazne kada pas ujede nekoga. Ili ne daj Bože, neko stane u opštinu. Veliko vam hvala. Sve je potpuno jasno. Zdravo razumske razmišljate. Kako vi vidite ovu situaciju sa odgovornim povlaka neodgovornim vlasništvima, pa iz različitih aspekata i ovih kada su neprijatne situacije, odnosno napadi pasa i to kad odustanemo, kad se malo zaigramo sa psom, pa kao on se nađe na ulici? Kao što je doktorka rekla, problem u Beogradu nisu nevlasnički psi, nego vlasnički psi. A u unutrašnjosti, po znacima navoda, problem su nevlasnički psi. Tako je. Možemo mi, to je država, da, kao što je gledalac rekao, 300 evra, 500 evra, 2000 evra, 100.000 evra i tako dalje, da bacamo u vodu, ne daj Bože, i ostale stvari. Ali mislim da je važna edukacija. Dakle, socijalizacija pasa. Socijalizacija vlasnika. To znači da vlasnici zajedno sa svojim ljubimcem, svojom kucom, svojim psom, upišu kurs socijalizacije ili kod lokalnog kinološkog društva ili kod koga već. Dakle, ona iz Pančeva u Pančevo, onaj koji je u Milanovcu. Svaku u svom gradu, jasno. Da se informišu. Kurs socijalizacije traje od mesec do tri meseca. Tu ćete sva znanja steći kako se ponašati, kako vaš pas da se ponaša, ali boga mi i vi. Kako da se ponašate i prema svom psu i prema drugim psima, ali i prema zajednici. Iskustva kinološkog društva Novi Beograd i naše socijalizacije nam govore da 2/3 vremena posvetimo socijalizaciji vlasnika, a samo 1/3, čak i manje, kucama. Ne možete da verujete da već posle 3., 4. kuce nauče sve što treba. Ali onda ide rad sa vlasnicima. Zašto? To je malo teže. Da, zašto, kako, zbog čega. Pa ja imam već dugo psa, pa ja sam navikao ovako. Pa treba da ga cimam, pa treba, ne znam, trzaj pod uglom od 45 stepeni. Pa treba ovo, pa treba ono. A negdje je greška između ostalog u samom početku. Kada birate kucu, birajte ga energetski da je blizak vama. Tako je. Da je blizak vama. Ali vidi se da kod vas dolaze samo ovi vaspitani psi i psi čiji vlasnici vode računa. Pošto je, ne verujem da će u ovako samo problemu da neko ide na socijalizaciju. Prvo i osnovno, vodite računa o svom psu, vakcinišite, čipujte na vreme, a onda se, znači, što je gospodin rekao, stvarno da se prvo podigne svest uopšte, briga o životinjama, o kućnim ljubimcima. Nisu samo socijalizovi, ima tu malo pecne me neke kuca tako svojim zubićem i ostale stvari, ali dobro, na kraju bude sve kako treba, budemo drugari. Bude sve kako treba. Imamo mladunče,
šta sve može da utiče, ako je on dobar pas na početku, ali zapamtila sam onaj drugi segment o kome ste pričali, da to upravo kupiranje ušiju, neke agresivne metode koje se sprovode, neka ga, zapravo mogu da promene strukturu ličnosti, kako bi to za čoveka rekli, pretpostavljam i za psa. Tako je. Upravo te traume, a isto tako, naravno, sve do vlasnika. Kao što vaspitavamo decu, tako vaspitavamo i psa. Na kraju krajeva prosto i pas nas imitira. I tako da je i on naše ogledalo, i pas je naše ogledalo. I tačno tu energiju koju mi odašiljamo često, kad nam je jasno kao šta si nervozan, u stvari kao meni veterinar koji kaže pomalo si ti nervozna, preispitaj sebe. Tako da to jeste jedan ozbiljan suživot i u njemu treba uživati, a opet struka, očigledno, moramo nekako da se okupimo svi zajedno i da rešavamo određene probleme. I kada je prestonica u pitanju, a očigledno gorući su kada je Srbija u pitanju. Da, veliko vam hvala što ste bili tu. Bilo je zadovoljstvo. Uvijek je zadovoljstvo priča sa ljudima koji se bave životinjama. Kako drugačije. Hvala.